Ako misliš da su samo slatkiši problem za tvoje zube, spremi se. Postoji i hrana i piće koje je gore od bombona za tvoje oralno zdravlje. Danas ti pokazujem šta topi bukvalno tvoje zube, zašto i šta tačno da radiš posle svakog gutlja ili ti zalogaja. Mnogo je važno. Ako imaš već suva usta, osetljive zube ili pak ljude, decu u tvojoj okolini koje često piju sokove, ostani do kraja videa. Naravno, lajkuj, pretplati se, podeli ovaj video sa nekim kome će trebati sve ovo, a sa druge strane komentariši i napiši neko tvoje iskustvo u vezi ove teme. Sada, za početak, jako je važno da vidimo šta je gore od slatkiša. Znači, fermentabilni skrobovi, a to su slani krekeri, većina čipseva, neke vrste hleba, zatim paste, paste u smislu testenine, paste, jer sve to dok žvaćemo, to se jako lepi u našim ustima, zatim se lepi za naše fisure i već tu u ustima kreće razlaganje u šećere. Tu sad nastaje problematika, zato je jako važno da biraš, ako već ovde vidiš da su uglavnom sastojci žitarice, da biraš integralne varijante. Jer je ključ da se ne zadržava sve to dugo u ustima, znači malo prirodno će da vam se pije voda, jel te, pa malo popijete, uklonite ostatke i nakon toga, naravno, kad završite obrok, prođe neko vreme i operete zube. Pričat ćemo i o higijeni. Sad, sušeno voće je, onako da kažemo, kao zdrava stvar. I to jeste donekle. Jer sušeno voće može biti, naročito ono kad piše kandirano. Ako je dodat još, da kažemo, rafinisani beli šećer, to je praktično jedna vrsta prirodne karamele. Znači, to je lepljivo, je koncentrovano i jako sa šećerom. To ostaje u mikropukotinama. Šta se dešava? Da to onda polagano jede tvoju gleđ i generalno utiče na zdravlje zuba. Osim toga, pastile za kašalj, verovatno ste i primetili, i one gumene vitaminske bombone su u suštini jako napunjene tim, da kažem, slatkim elementima ili ti šećer. Zato birajte, čitajte one sastojke i izaberite nešto šta nema šećer, ima takvih opcija naravno, jer je to blaže, a sa druge strane, ako već vitamini moraju da budu, ko može, naravno sada pričamo možda je to i za decu, pa možda teže guto i ostalo, ali ako možete, bolje progutajte to nešto, a ako već uzimate pastile, birajte da su bez dodatog šećera. Sad, dosta ljudi ima tu osobinu kad pije nešto hladno, i bilo da je neki koktel, šta god, ponako uzmu i malo leda pa vrte po ustima. Led, je tvrd, kada ga vi mrtkate levo desno po ustima, pravite već, da kažem, trajnu osetljivost zbog tih mikrofraktura. Zato što je ogromna razlika u temperaturi u našim ustima, plus je uglavnom to nešto slatko i onda smo mi napravili jednu bombu. Nešto što je ovde jako kod nas popularno jesu, na primjer, kiseli krastavci. Ali i tu treba biti obazriv iz kog razloga, zato što sirće i limunska kiselina omekšavaju gleđ. Zato je bitno, kad jedete nešto tako jako, ultra jako kiselo, malo pljusnite vodu posle toga, ubrzo, malo, znači ne puno da kvari obrok, nego malo. Ono što se ovde isto sad, da kažem, limun, na primjer, naročito u kiseloj vodi, ali pričat ćemo posle o pićima, to isto može biti problematično. Zatim, pića koja najviše utiču na vaše zube jesu, pretpostavljate, razne vrste soda, ali isto tako i ona dijet soda. Jer ovde je važno da se shvati da kada imamo kiseline koje su jako kisele i plus fosfate, to je uništavač, da tako kažem, naše zubne gleđe. Dijet varijante mogu biti ponekad još gore zato što imaju i limunsku kiselinu. I samim tim što uništavaju zube, mogu i da ih boje. Kada pijete nešto tako, pijete to generalno što manje, ali kada pijete, suština je da pijete što više odjednom, nikako da razvlačite to po pola sata, sat vremena i odmah voda posle toga. Znači, ako već naručujete možda u kafiću ili kod kuće, uz to čaša vode, pinete malo to, malo se zadrži u ustima, čisto da ostavite ukus i nakon toga, pap, čaša vode. Isperete to.
Sokovi su često puni fruktoze, jel te? Ali kada su dodati i ove kiseline, neki citrati, to je jako kisela kombinacija za vaša usta i za desne i kod dece je mnogo bitno da se to ograniči još dok su mali i da se nekako, da kažem, naviknu da može i bez toga. Energetska i sportska pića. Tu se često vidi kroz raznorazne studije da se unosom tih energetskih pića, zbog svih onih sastojaka kojih ima jako puno, koji generalno nisu zdravi, stvara brža erozija nego, na primjer, kod ovih, pomenuo sam, sportska pića, ali i kod njih se primećuje isto veliko pogoršanje oralnog zdravlja. Zato čitajte čitajte sastojke, znači okrenite flašicu, šta god, ili neki proizvod, čitajte. Ako ne znate šta znači, bar sad imate Google, možete da ukucate, ovo. Idemo na sledeću temu. Alkohol. Tu imamo više problema. Jedan od njih je, da kažem, to što isušuje usta, automatski imamo manje pljuvačke. Onda imamo jako puno koncentrovanih šećera, sirupa, kiselina, naročito u koktelima, i to jednostavno pogoduje razvitku karijesa. I bojenju zuba. Naročito, sigurno ste svesni, svako ko je pio, na primjer, crno vino, popije, odmah mu malo zubi izgledaju tamnije. Najgore kombinacije su ova jača pića, tipa vodka i neko energetsko piće. Pa onda, ne znam, neka kombinacija sa Coca-Colom, da li je to rum, da li je to viski, šta god. Kao što rekoh, vodka isto. Sve šta je jak alkohol i dosta jako i slatko, izbegavajte. Gledajte da, na primjer, kada pričamo o kafi, sigurno ste svesni da i ta kafa isto, što je jako kisela za naš organizam, ima i ona svoje benefite, ali ima i svoje negativne strane. Biće video o tome. Pogotovo ako stavite u nju mleko i šećer, to vi ste napravili takvu idealnu sredinu da propadaju zubi, da je to fantazija. Bukvalno da se čovjek oduševi koliko je loše za zube. Znači, suština je, pijte kafu, ali nakon toga popijete malo vode. I kada pričamo o svemu ovome, uvek pravite pauzu pre pranja zuba, zato što ste vi već počeli da svim tim onako grickate vašu gleđ. Ako tada uzmete brzo nakon toga da perete zube, pravite problematiku. Znači, sačekajte malo da se zubi generalno cela usta vratu u normalu. Mnogo je to bitno. I ono šta, malo pre sam i pomenuo bio, izbegavajte ove varijante kisela voda i ukus. Obratite pažnju tu na šećer i ponovo se vraćamo na celu suštinu. Znači, kiselo i slatko, katastrofa za zube. Mnogo je važno da shvatite zašto su ti svi citrati i fosfati problem. Limunska kiselina dodatno veže kalcijum. Proces helacija, pojačava se demineralizacija. Znači, posebno kada je pH nizak. Ima puno, da kažem, radova koji to lepo objašnjavaju, a još jedna velika problematika je ta ukupna kiselost, zato što generalno vi stvarate jako kiselu sredinu i u svom organizmu, plus dosta šećera, danas je to velika problematika i zbog insulina i tako dalje, a pored limunske kiseline veliki problem je i fosforna kiselina, koja ima isto jako nizak pH i izvlači minerale iz gleđi i automatski oštećuje zube. Mnogo je važno da kada pričamo o tome da shvatite da je suštinski najbitnije, znači koliko je dugo ta neka kiselo-slatka varijanta, kiselina i šećer, bila dugo na zubima i koliko mi pljuvačke imamo. Zato je, da kažem, neka vrednost pH, gde gleđ već počinje da gubi minerale, oko 5,5. Zavisi od nekih i sastojaka u pljuvačci, još mnogo nekih faktora, ali samim tim je dentin još osetljiviji i to je veliki problem. Kod zdrave osobe, otprilike, to su sad sve onako podaci, individualni, ali imamo od pola litra do litra i po pljuvačke dnevno, jer ona služi da ispere sve što dođe u kontakt sa, sredinom ustima
da puferuje te kiseline, znači da ih izbalansira i donosi non stop nov kalcijum i fosfate. Ako su usta suva, povećava se rizik za sve ovo. Shvatate već sad, da kažem, tu povezanost. Tako da, pravilo neka bude, iako pijete alkohol i pijete nešto kiselo, uvek voda. Ispire non stop. Pauza, pa tek onda pranje i, da kažem, cela ta oralna higijena. Obratite pažnju, mnogo toga možete da uradite i bit će sad poseban video gde će se pričati o tome šta popravlja, da kažem, zdravlje zuba. I, kao što sam rekao, kada pijete nešto tako, bolje popite to brže i iz manje gutljaja, a ne ono da se razvlači duže, jer će onda to manje fizički provlačiti, da kažem, manje će biti na vašim zubima. Jedan od dobrih, da kažem, saveta jeste da koristite cevčicu kada pijete nešto ovako. Sad neki će reći, dobro, žena može cevčicu, šta ja muškarac. Ali dobro, kada pijete neko piće, uzmite cevčicu, manje će biti kontakta sa vašim zubima. Shvatite da je ovo jako važna tema, zato što su zubi povezani sa celokupnim vašim zdravljem. Znači, tu ima najlakše, a i vadi zub. Znači, ima tu mnogo dublje, da kažem, i psihologije i filozofije oko zuba, ali to je za neki drugi video. I znači, gledajte da, ako koristite one vodice, tečnosti, da kažem, za zube, da budu bez alkohola. Znači da, verovatno, fluorid, neka pasta i vodica, konac, tako nešto, da kažem, osnovno. I naravno, redovna poseta stomatologu, bar nekih 6 meseci, i sa njim u konsultaciji šta i kako radite na preventivi. Naravno, sve ovo što čujete ovde, na vama je da li ćete da iskoristite, da probate da uvrstite u neki svoj dnevni ritam. Na meni je da vam to kažem i skrenem pažnju. Šta ćete vi sad uradite, to je već vaša odgovornost. Ali kad smo već u ovoj eri, gde ovako mogu da se prenesu i čuju informacije, primenite nešto, poslušajte, jer vaše zdravlje, kako da kažem, je najskuplje. Nema ništa skuplje u životu od zdravlja. Tako da tek kad nešto izgubite, onda shvatite da sve ostalo je manje bitno. Trudite se da, date, na primjer, i pozitivan primjer drugima, jer ja uvek kažem, suština je, ponekad džabe pričamo, ajde budemo primjer. Naročito je to jedna osoba kad u porodici krene nešto da menja, onda možda neko tu, pa da i ja to da uradim. Ne vezano sad samo za zube, nego za i neke druge teme. Tako da, hvala vam na gledanju. Napišite vaše neko iskustvo u komentaru i zaista me raduje da svi imamo, zdrave, prave zube i ono što kažu da bude više zuba, to jest da bude više glava nego, ne, u stvari, da bude više zuba nego glava u Srbiji, jer bilo neko istraživanje, pa su rekli da se negde tu broj skoro izjednačio, što je katastrofa, složit ćete se. Tako da, malo humora za kraj. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.